Ćao svima i došli smo do septembarskih favorita. Definitivno vreme toliko brzo leti, ovaj oktobar još uvek nije počeo, danas je 30. Ali u mojoj glavi se već završio jer ja imam kompletan plan i program za ceo mesec, tako da ja bukvalno živim mesec unapred. Još neću da komentarišem činjenicu da je moj pas kao i uvek u centru pažnje, ali ovog meseca ima puno favorita, moram da nadoknadim prošlomesečni video kada ih je bilo samo par, i na kraju vas čeka jedan mali giveaway, tako da ostanite uz mene. Idemo redom. Ja ću da počnem od lica. Lola uporno želi da se mazi, ja ne znam zašto ovaj pas mirno spava do momenta dok ja ne otmem kameru i krenem da se snimam. Tog momenta ona potpuno podivlja. Tako da ću jednom rukom morati da je mazim, a drugom rukom vama da pokazujem proizvode. Definitivno moj omiljeni proizvod ovog meseca je Clean Clear Morning Burst Facial Cleanser. Da, moram da napomenem jednu stvar. Većina ovih proizvoda, nažalost, nema da se kupi u Srbiji, s obzirom da sam bila u Americi najveći deo vremena u prethodnih meseci i po dana. Ne želim da stavljam proizvode koje nisam koristila i samo proizvode kojih ima u Srbiji, samo da bi ljudi mogli da ih kupe ili da bi bili dostupni. Jednostavno, neko od vas će putovati u Ameriku, neko blizak će mu putovati u Ameriku ili bilo gde u Evropu, većina ovih proizvoda samo ima da se kupi u Evropi. Neko će otići za mesec, dva, tri, pet, sedam, godinu dana i znaće šta treba da kupi, tako da se unapred izvinjavam što većina ovih proizvoda nema da se kupi u Srbiji, ali jednostavno takva je tura ovog meseca. Dakle, Clean and Clear Morning Burst Cleanser. Ne znam za vas, ali ja spavam sa maskom za oči noću i to je ona maska koja onako dosta, pa kao od mekanog materijala, videli ste je u videu sa Stašom, i ono što se meni desi od te maske je da mi bude jako vruće i da mi se naduje lice, tako da ova stvar dosta onako rashladi me, s obzirom da je pomoranđ u pitanju vitamin C, tako da me rashladi i nekako momentalno mi se povuče taj otok, tako da sam ovo najviše koristila. Imam ih dva, s obzirom da nisam htjela da ga nosim ponovo u New York, nego sam tamo kupila novi. I ovo je definitivno moj broj jedan proizvod ovog meseca. Zatim imamo masku za lice, u pitanju je Glam Glow. Ova maska ima da se kupi kod nas u Sephori. Ja sam uzela ovo malo pakovanje da bih je probala, ali mislim da ću morati da uzmem veće. Ja lično ovu masku ne stavljam preko cijelog lica, s obzirom da ja nisam ljubitelj tih maski koje zatežu lice, postanem jako nervozna u nekom momentu. Tako da ja samo stavim na kritične zone, odnosno zone gde mi je crvenilo, gde imam bubuljice, gde želim da mi se nešto smiri. Tako da, to je to. Zatim imamo Proactive. U New Yorku smo bili na Proactive branču, predstavljali su nam cijelu novu kolekciju i nove proizvode. Sa tog branča smo izašli s jednom ovolikom kesom punom proizvoda, koju ja većinu nisam stigla da isprobam jer ne znam ni šta da radim sa time, ne mogu da koristim 4 kreme u isto vreme i 6 nekih drugih stvari, tako da jedina stvar koju sam ja u stvari probala je, u stvari nije jedina, probala sam još par, ali ne toliko dobro da bih mogla da ih stavim u favorite. Ovo sam koristila bukvalno od dana kada sam dobila tu kesu. Dakle, u pitanju je Proactive Plus Emergency Blemish Relief. Krema koja se stavlja na bubuljicu preko noći, ujutru bubuljice nema. Dakle, ja sam stvarno neko ko je skeptičan po pitanju tih stvari. Smatram da bubuljica mora da se iscedi i dalje to smatram, ali jednostavno za neke bubuljice ne mogu da se iscede, potkožne su, neće da izađu napolje, i ovo je bila spas, tako da ovo sam dosta koristila, pogotovo na leđima, s obzirom da ja čak više imam veći problem na leđima nego na licu, tako da ovo sam oduševljena ovime. Zatim imamo proizvod koji me je bukvalno spasao, s obzirom da znate da sam cijelo leto provela na moru, da sam promenila 3 destinacije, onda LA gde je također bilo jako toplo, i sve je to naravno ostavilo traga po moju kožu, posebno po ovaj deo ovde, dakle iza ramena. Koža mi je postala suva, dehidrirana, imala je dosta fleka, tako da je u pomoć uskočila Monoderma, odnosno ove kapsule. Dakle, ja sam koristila sa vitaminom C i vitaminom E. Možeš da prestaneš? Dakle, vitamin C i vitamin E, ono što rade je da jedna hidrira kožu, a druga izbeljuje fleke. Kao što vidite, ja sam koristila i jedno i drugo u isto vreme. Dakle, jednostavno trebalo mi je njega na oba načina i nenormalno sam zadovoljna njima. Ono što je dobro kod ovih tableta je što dođu u kapsuli,
izvučete kapsulu odatle i kao što vidite, dakle, samo je otvorite, istrijete na ruku i namažete po koži. Ali ja ću sad ovo da vratim ovdje. Ne znam zašto si ljuta, ne znam zašto si ceo život ljuta i nadrekana kad ja snimam video, stvarno ne znam. A to počinje jako da me nervira. Zatim imamo maramice za sviranje šminke. Ovo su maramice za kojim sam potpuno poludela. Kupila sam jedno 5 pakovanja na kraju u New Yorku. U pitanju je Burt's Bees Pink Grapefruit Facial Cleansing Towelettes for Normal to Oily Skin. Ono što se meni dopada kod njih je činjenica da bude. Dakle, osveže kožu. Ja sam ranije bila potpuni protivnik mirisa tih citrusnih i uopšte mi se nisu sviđali, međutim u posljednjih par mjeseci jedino to može da me razbudi, probudi i da mi osveži lice dovoljno da se osjećam sveže i odmorno. Tako da, mislim da ovdje nije samo da li su Burt's Bees, samo je bitno da je Pink Grapefruit. Ja ne znam da li Pink Grapefruit bilo koje maramice imaju kod nas, ali se iskreno nadam da ih ima. I to bi bilo to. Zatim imamo, da pređemo na kosu. Dakle, dve maske koje sam ja najviše koristila ovog mjeseca su It's a 10 Miracle Mask, koja izgleda ovako. Ovo je jedan od proizvoda koje sam najviše željela da probam. Ima i Leave-in Conditioner, to moram da kupim sada kad budem išla. Dakle, kao što vidite, maske više nema. Odlična stvar. A druga maska je poručena sa interneta, u pitanju je Hello Hair, ovo ste mogli da vidite na Instagramu, meni je ovo druga bočica, jednu sam potrošila. Dakle, na izmeriću sam stavljala jedno veče ovu, jedno veče onu i kosa mi je mnogo, mnogo bolja, hvala Bogu. Sljedeća stvar je morska sos za kosu koja izgleda ovako. Proizvođač je u ovom slučaju nebitan, ja sam kupila ova dva, mislim da kod nas može da se nađe što se tiče nekih brendova, mislim da ga u Liliju i DM-u nema, ali mislim da neki profesionalni brendovi za kosu imaju, zato što znam da je moja stara frizerka to koristila prije jedno par godina i da je bio neki brend, sad nije Aveda nego nešto tako. Uglavnom, ja imam Dry Bar Mite Eye Spritzer koji izgleda ovako i koji ja lično preferiram zbog mirisa i imam Moroccan Sea Salt Spray koji izgleda ovako. Dakle, ono što ova stvar radi, kosa dosta bude suva na dodir, međutim da tu neku krutoću kao da ste izašli iz morske vode i dobiju te neke onako, talasi dobiju neku strukturu. Ja sam jako zadovoljna time, jako mi se sviđa šta radi sa kosom, međutim eto, to sam stavljala pa bukvalno svaki dan od LA-a i klipse su mi onako dosta suve, jedva ih raščešljavam, ali šta da radimo. S obzirom da klipse ne perem svaki dan i onda ih operem, onda opet stavim tu morsku so i nastane totalna konfuzija. Uglavnom, sljedeća stvar je Bath & Body Works Wild Madagascar Vanilla Body Mist. Nažalost, ja sam uzela ovu malu bočicu, ali definitivno mislim da je ovaj miris čak i bolji nego Vanilla Lace iz Victoria's Secreta. Zatim šminka, naravno. Stvar koju trenutno imam na ustima i koju sam najviše koristila ovog mjeseca, to ste me svi pitali. Dakle, u pitanju je Flormar 231 olovka koja izgleda ovako, ovo sam već milion puta stavljala u favorite. I u pitanju je Carmine 86 Lips koji izgleda ovako. Dakle, sve stvari koje možete da kupite online ću vam ostaviti dole linkove. Dakle, ova prelepa beige brown boja koja izgleda poprilično rozikasto kada se stavi sa ovim u kombinaciji. Zatim imamo olovku za obrve. U pitanju je Anastasia Beverly Hills, stvar koju sam jako dugo željela da probam. Dvoumila sam se da li da uzmem senku, da li da uzmem ovu olovku ili ima još neka druga vrsta olovke. Međutim, s obzirom da ja već dugo vremena koristim MAC Brunette olovku koja je bukvalno slična ovoj, i pošto znam sa njom da isrtam svoje obrve kako ja želim, sa senkom malo drugačije to ide. Tako da sam uzela nju i prezadovoljna sam. Dakle, ja sam u boji Medium Brown. Vrlo je slična boja kao MAC Brunette. Ne znam da li sad možete da vidite. Ali uglavnom, odlična olovka. Zatim stvar koju su youtuberi hvalili i koju sam morala da probam. Dakle, u pitanju je Kat Von D Tattoo Liner. Ovo je eyeliner, dakle za gornji deo. Moram da kupim i za donji kapak, odnosno za donji waterline, pošto kažu da je i taj dobar. Ono što se meni najviše dopada kod ovoga je što se ne razmazuje. Dakle, uopšte, stavite ga ujutru do uveče, imate fenomenalan liner, jako dobra stvar.
Zatim imamo, šta je sljedeće? Imamo naočare za sunce. Ove sam uzela u New Yorku i Lestevine. Ja sam ne znam da li su mi omiljene zato što su fenomenalne ili zato što nemam koje druge naočare da nosim jer sam ih sve pogubila. Naravno, mislim da sam ja prošle godine izgubila 20 pari naočare za sunce, ja ne znam kako. Misterija totalna, ali uglavnom ovo su otprilike i pored Chloe i ljubičastih Ray-Ban jedine koje trenutno imam, tako da njih ne skidam. Zatim dve sveće, Bath & Body Works, naravno, jedna je Pumpkin Pecan Waffles, koja izgleda ovako, a drugu je, nažalost, Staša slomila u snimanju prethodnog videa, u pitanju je Vanilla Bean. Ova čak i jače miriša, ova je možda čak i bolja. Ne znam, vi znate da ja volim te bundevaste, vanilaste mirise i to sam i pokupovala sve, kupila sam jedno 5-6 sveće što ste mogli da vidite u LA Hallu. Zatim imamo knjigu. Dakle, u pitanju je knjiga po kojoj je urađena i serija Younger. Ne znam da li ste gledali, ja seriju inače nikada nisam gledala, zato mi je verovatno knjiga i bila toliko zanimljiva. Dakle, naši su preveri kao mlađa. Ono što se dešava je da glavna junakinja od njene porodice ne ostaje ništa. Ćerka se odselila, muž je vara ostavlja i ona sad već je u 40. godinama i ne može da se zaposli, ne može da nađe posao, niko neće da je zaposli sa toliko godina. Međutim, upoznaje dečka koga je slagala koliko godina ima, odnosno on je mislio da je ona njegova vršnjakinja i ona kreće da laže, naravno lažući za svoje godine je dobila i posao, tako da je sad samo pitanje šta će se desiti kada je otkrio. Tako da ovo je knjiga koju sam pročitala ovaj mjesec i koja mi je bila odlična, pročitala sam još jednu, ali nje, onako. I da, došli smo do giveaway-a. Dakle, kao što sam rekla, na tom proaktiv branču smo dobili punu kesu raznih stvari. Međutim, ono što sam ja dobila između ostalog je ovaj proaktiv plus deep cleansing brush koji je veoma sličan Clarisoniku koji ja imam, tako da ova četka definitivno meni neće služiti ničemu, a nekoga od vas može da obraduje. A druga stvar je monoderma kapsule sa vitaminom A. Dakle, ove dve stvari imam za vas. Sve što treba da uradite je da budete subscriber na mom YouTube kanalu, da me pratite na Instagramu i da lajkujete ovaj video. Pobednica će biti potpuno random izlučena, tako da to bi bilo to. Giveaway će trajati do nedelje uveče. U ponedeljak, u stvari ne znam kako ću u ponedeljak dobijem dobitnicu pošto ću biti u avionu, ali pobjednici će biti objavljena sljedeće nedelje u nekom momentu. Tako da, to bi bilo to. Ako vam se dopao ovaj video, također obavezno ga lajkujte. Ako biste željeli da isprobate neki od ovih proizvoda, obavezno ga lajkujte i više ne znam što sam htjela da kažem, tako da bolje da se ugasim. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!